O kutiju ja mu uzem budžet. Sad oni se ni videli. I nema budžeta. Kaže, Zorica, ništa, ja će sad bez budžeta. To skupljaju pare, frka, ovo, ono, ovamo, tamo. Kad se zdušao, kažem, Zorica, to ti je. Šta je rekao, ja ti budžet. Kao dakle, a neko ne može mići, ja ti čuva kutija, druže, mora neko ozbiljniji. Pa kako si uzao? Pa kako da ne ono, druže. Ja prošao budžet, stoji na sred kuće. Ono, Što, vječer je bila najjača scena kad se razbio ja i ovako mu trese iza na leđa, ja sam mu ocmih. Jovanu kad sam zvrteo, počeo Jovana meni kao... Ja parkiram ovaj nešto gdje, vidim što ja po... Šta gdje jevem ti, rekao malo. Zajebana ona, hoće se ona posvađati. To ja gledam, već jučer ide mi postavlja pitanje, rekao svađa u najavi, 100%. A ja umirem, nije mi dobro čovječe. No, ne mogu, hvala ti, brate, ne mogu. Hvala. Čekam da napravim ovo da jedem. Ne bi ostao, bolo bi me kurac. A ne bi uvredio. A malo sam je našao samo zavrteo i posle s majkama malo izgleda. Mada ona meni, znaš, vjeruje mi više simpatična nego što se ona, ono, znaš, tera cirkus, jedna kapira žena do tog pravi lovo. U te zajebanci. Ne, počela ona da objašnjava, ona da ulazi sa mnom u... Ja kažem, Aleksandre, je li moguće ti i ti pričaš sa mnom sad na tu temu? Pa nije jasno, što je tako? Znaš, zato sam ja, znaš, nisam teo ništa, da je pustim da uđe dablje, da nešto... Znaš, da uzmem pa da se hvatam, je rekla si, bolje prekinem ovako, iskuliram, brate, iskulirat ću te i... Sve je okej. Okay. Nemoj me djelati, znaš da te poštujem, gotivim te, brate, nemoj, znaš... Ako nekom bi trebao to da presjuti, pa i vidi, i da sam kriv da pričam. Meni je rekla samo, kaže, nije stvarno Mića ga, nije ga uopće spominio tamo. Pričao neko lijevo. Mamo, nije tad bre bilo, nije to bilo tad. Aha, aha. Nisam ni on tad spominio, ja pričam nešto što se desilo, što se desilo na zadnjih 4-5 dana. Od određenog momenta, ne mu sad ti odrešao. A što izbjeća radi sebe, kojiš, jel on... Mislim, neće ti to ništa dobro. Ne, rekao sam mu ja, znaš, to što radiš, znaš, znam ja šta sve mogu sad očekivati, to što radiš, samo ja ne da ti neđu te diram zbog toga. Što on će ti meni je gurnut negdje sa strane nešto da ti razumiješ. Ne, pa gura on sad njih, razumiješ, sad je poslao Marinkovića, znaš. A onda je došlo, ne, znaš. Ili će nešto reći sa strane, ovo, ono, vamo, tamo, ali. Da, pa tako on ide, razumiješ, sad on njoj, naš, pere mozak na naš. Vidim, ja ona odmah drugačije, ona dva put cijela tamo prolazi, jedno što pitam, namjerno je ko došao.